Poštovani građani Srbije, kada smo upoznati sa francusko-nemačkom inicijativom na odgovoran, ozbiljan način, ponudio sam parlamentarnim strankama da dođu na konsultacije, da im ukažem na sve činjenice, da pokušamo zajednički da pristupimo rešavanju problema. Oni su rekli, ili najveći deo njih bar, mi smo zainteresovani, mi hoćemo skupštinu, hoćemo sebe da prikažemo, hoćemo političku pobedu, nismo baš toliko zainteresovani za Kosovo i Metohiju. Rekao sam, nema problema, moja obaveza da poštujem skupštinu, doći ću i sam ću da odgovaram svima vama, znajući da ne dolazite zbog odgovora, već zbog samopromocije. Onda vam ni to nije bilo dovoljno, vi ste sad pozvali i svoje stranačke simpatizere da vam pomognu. Nije problem. Borit ću se i pobedit ćemo svi kao Srbija, jer Srbiju ne možete da savladate.